Ovaj, jesi pratio reality, jes? Pa onako, delimično. Dobro. Ništa, lepo ću pitati poslije, neću ništa, ali je loše, mi je, nemoj da si napeta, ja lepo pitam. Slobodno, ali nešto se mene tiče, samo ono što misliš, pitaj. Ja nemam problem. Ovaj, pošto ti poštuješ Miljanu, ovaj, rekao si da ti poštuješ i da ti ono će da ti pokažeš. Kako misliš, ovaj, ti je poštuješ, a gledao si klipove njenog odnosa, da je ono javni malo odnos skače po krevetu i to. Zašto ti ne želiš, a ono drugi su htjeli da je ono što kaže se čereče ovde. Dobro, ja si njim, čekaj. Ne, pitam, pitam te. Bila s njim 2,5 godine u vezi. Dobro, ne vezi, pitam. Sada mi je 4 dana. A što ti ono, ti čekaš, znači, hoćeš, imaćeš odnos ima reality ili neće, što me zanima? Imaćemo odnos, da. A, pre ili kamo sam to hteo? Da, imaćemo odnos. Pa čekaš, samo vremenski. Tako je, pa neću za 4 dana. To sam mislio, to razumeš. Jeste, ja kažem. Ja sam to. A mene, Alene, niko nije čeračio. Dobro, izvini, pove što sam se zradi, vodili ste ljubav. Bila 2,5 godine. Dobro, izvini, vodili ljubav. Nakon ljubav, bilo jednog muškarca, nisam pogledala. To sam ušao mi, ušao mi uvo. Dok nisam završila sa njim. Ušao mi uvo, izvini. 2,5 meseca nisam bila sa njim, smuvala sam se sa Alenom. Sa Danijelom. Da, Danijel. Pitanje za Aleksandru. Ajde, Aleksandra. Ne, zanima me. Zašto stalno gledaš u mene? Kad god pomerim glavu, gledaš u mene. Da li je to neka provokacija? Čekaj, stani da završim. Da li je to neka provokacija? Gde god ja sednem, ti dođeš pored mene. Zanima me da li me provociraš iz nekog razloga ili ne znam. Ne razumem ni ja. Iskreno, baš mi zanima, odgovorim iskreno. Zato što mi se sviđaš. Dobro. Hvala ti. A ti? Ćutanje je znak odobrenja, zato što mi se sviđaš, a ti jel trebaš nešto na to da odgovoriš? Treba da zapitaš kako on vidi i ljuda, ona gleda u njega. Kako znači, da on gleda u nju, razumeš? Tako je. To je Vladimir. Šta? Hvala ti, imaš pravo. Kaj je te ogen da... Pa Danijel, ja nekako provozim vrijeme na početku, da je više. Šta je bilo, da što je bilo na početku? Šta će meni biti klima, da što je briga, nego kako je? Imam pitanje za Danijel. Kaj ti imaš neko da gledaš? Koga u nju? U kojoj nju? Sanja, u kojoj nju? Ima oči da gledam van Miljane, razumiješ? Aaa, to si rekao. Dobro, dobro. Kako je? Pa rekao si, pa tako mi je gledao. Pa imam da gledam, naravno, pa neću nešto gledati. Ja ga imam. Mogu da gledam, imam oči. Druge gledaju njega, druge se lože, a ja ga imam. Ja se zavidim i ljubim. To ti vero. Imam pitanje za Brandona. Ali dobro, kurva, nisam porekla. Hvala, Miljana. Ajde, Brandone, napravi mi po tebi 3 najveća ološa u kući. I zašto? Tri djevojke koje su jedne dogovore na njega, bolje to. Pušti bolje! Pa ajde, neko oni zabere, mogu da budu žene muškarice. Ja sam Ljubi Kučeras. Generalno sam nezainteresovan za reality. Spančeva, da što treba. Generalno me i ne zanimaju ljudi u kući, nije mi niko nešto specijalno interesantan, niti iritantan, ima gotivnih ljudi. Baš sam se i pokajao što sam došao, nešto sam se premišljao i baš pred sam ulazak da li da dođem, pošto eto i preko TV-a mi se ekipa nije učinila zanimljivom, ali sam ipak došao. Realno mene boli kurac više i za reality i za... Ja sam prekucao ovu igricu, tako da ignorišem veći deo ljudi u kući koji me ne interesuju, oni koji su mi zanimljivi, sa njima se družim, tako da eto, šta kažem? Ne doživljavam gomilu nekih ljudi. Koje su devojke smatraš sigurno? Da, koje su devojke smatraš sigurno? Eto, trebate Brendu da pitate. Ajde. Pa ne znam, sad sam Brendon. To kad budem bio Brenda, onda možete me pitati, mogu slobodno to da vam kažem, već utorak, kako se obučem. Ako te najizabili. Ajde, Boro, pošto si mi pričao nešto vezano za ljubomoru i to, šta si primetio, koja je ljubomora na meni?
Na brendu, na brendu, da. Pa ono što sam primetio danas jeste kad se grli sa Janišem da Aleks je mnogo ljubavna. To su videli, to je prva devojka. Video sam da je Jovana Misica malo ljubomorna kad priča sa Karićem. Kad sa Stefanom malo ima... Sprenda, kad je... Ma i to, da je dosta isto ljubomorna Paula, kad si dosta blizak sa Franom. To sam ti rekao, mislim, jedan puta. Stvarno? Da. Ona mu je svašta i rekla u nekoj... I Teodora je bila možda nešto prebacila pomoć, jer sam ležao tamo, čuo sam krosan, nešto kada si ti rekao da je on top, nešto, ne znam, ja ono večer posle žurke. Ona je nešto njemu dobacila, ali ne verujem da je ona nešto mnogo, ali nešto je dobacila. Znači, da. Brenda je nabila komplekse u kojici. Jeste, ali glupo je sad što nije tu i Mina. I Mina je ovaj, da, kako se zove, da. Zbog cara, ono što je bilo dosta. Ako te izbaci, ti imam da je izbaci, ti imam da je izbaci. I dosta, komentarisale su te Ana Bulatović. Ana Bulatović se komentarisala sa Draganom Spasović tamo, da je to sve katastrofa kad si Brenda, da kvariš imidž tu, zadruge, nešto. U tom fazonu su nekako, to znam. To je 100% bilo tako. Da.